Idemo dalje, idemo dalje. Idemo do kraja, do kraja. Brate! Čuješ? I kaže ženama svim. Bio sam vatra, crni dim. Bio sam vatra, crni dim. Koliko sam ti dao? A još je. Daj mi još 200, još 200. Dozvolite da vas obgrlis svežine prirode. Dao si mi 200, brate. Ne moj da me zebao, dao si mi 800, daj još. Nije, dao ti 1000, da me zebao. Okej, baci, baci. Čuješ? Šta? Nemoj da piješ više. Okej, hajde, čuti, brate. Neću da čutim. Ja sam rekao da ne pije, brate, pio je i više, nije ništa mu pričao. Ko? Ko? Ti, bre. Oropić, nemoš i se naš razgovor. Gledaj sad ovo, gledaj sad broj, gledaj sad broj. Jebem ti sunce jedan. Haaa, dobro je. Koliko, brate? 4.800. Koliko? 242. Daj mi 142.